Ajde, šta se čudiš ti? Šta se čudiš? Kao da ne znaš da je prvi vesnik jeseni Dragan Torbica koji nosi pod miškom saobraćeni znak za pečenje paprika. Pa jer Dragan Torbica je donao tu tradiciju sa sobom kad je kupio kartu u jednosmernom pravcu da dođe ovdje, da sve što nije vezano lokotom ponese i odnese kod kuće svoje. Pa sad, da li je to parče drveta, mrtva sova, plakat, saobraćeni znak, to nije bitno, glavno da se nosi. Ma nemoj.